predstavim našeg partnera Inko Srbija koja je zajedno sa nama pravi ovu priču. Želim sve najbolje i zahvaljujem se udruženju Inko. Nema želca, a sad vidimo od ove. Jedna vodora. Što je trebalo bi više reda. A ja sam očekivala da nema svima neke nove ideje. ovamo malo s gimnazijom. Tako da, mogu. I rekao, ja moram nekako.